Dobro večer. Se čujemo. Radio. Pone. Aha, dobro. Ja malo mikrofon. Dobro večer još jednom. Dobro večer, hvala na aplauzu. Nešto. Od sad snimamo. Od sad snimamo. Ovo je malo neobično izdanje ove priredbe iz glave. Nije ono što ste navikli. Večeras dodeljujemo neka bedževe, znate već. A ove godine su mi moji drugovi iz Embelini Nikola napravio tamo gde inače sve štampam ceo život. Prvo kod njegovog ćaleta, pa sad kod njega. I ovo sad... Nisam znao kako ovo da nazove. I sad, bedž je bedž, iz glave drug. A ovo sam nazvao iz glave uspravi se. A, tako. Tako mi palo na pamet. Može iz glave postavi se, ali bolje je iz glave uspravi se. Tako. I na samom početku, da se odmah razumemo, pošto sam pre 4-5 godina, kad smo ovo prvi put radili, nije bilo tih razmišljanja, sad već... Ovde piše iz glave drug, pošto u publici ima dosta žena, da se dogovorimo odmah. Ovo iz glave drug je rodno neutralno. Znači, kako bih vam objasnio? Ima drug i drug, kao što ima recimo brat. I sad ima brat koji je rođeni brat, ali ima i brat brat, ono, gde si brate? Znači, to nije brat baš brat, ali je brat. A ovo je drug, baš drug. Znači, i drugarica može da bude drug. Ali ako baš zapinjete, ja ću sljedeće godine da napravim iz glave drugarica, meni nije teško da skočim u bunar. Ali da krenemo. Ovaj bicikl nije ovde za džabe, nije na početku. Inače, ovaj bicikl, ako niste znali kao što ja nisam znao, je takozvani low rider. Pazite, ova bicikla, recimo u Americi sad, jedno par hiljada dolara, lagano, košta. I nema, kako bih rekao, nema viđen, moram da iskoristim u frazu, kako bih vam rekao, to stalno priča na televiziji, kako bih vam rekao, najbolje rečima, nema viđenijeg repera ili ne znam ja koji da nisu bili u tim spotovima s ovim biciklom. Ja sam inače za bicikle mnogo vezan. Jedna od prvih fotografija koju imam je fotografija na kojoj me drži otac. A odmah posle toga imam fotografiju na kojoj sedim na jednoj maloj onoj hoklici i držim radio, što ima na mom Facebook profilu, a imam i jednu gde držim ovako biciklu. Znači, toliko je bicikla velika bila, mislim, ja sam bio mali, možda sam bio do ovih, kako se zove, zupčanika. I onda kad smo se, recimo, preselili i živeli 2 godine u Kikindi, tamo je bicikl, mislim, kako vam kaže, ko dobar dan. Ja sam onda vozio tamo bicikl, Ćale je imao neki, onako kao oficir, on je, jeli, kupio, odnosno podoficir, imao neku zelena neka sportska kao, ali ovako isto sjajna. I onda si das. Inače, dok nisam naučio da vozim, padao sam i dan danas imam ovde ožiljak, kako sam se lepo ogulio u selu kod babe, jer kad učite kao ja mali, onda ovde gurnete nogu. Morate ispod ovoga da vozite, jer ste mali i ne možete da... Ovo. Zašto vam pričam za ovu biciklu i uopšte te bicikle? To kad sam video kod Marka i Mire u muzeju bicikala, 20 cola, muzej bicikala i pop kulture, tako se zove. Ja kad sam video tu biciklu, tamo ja se setio tako tog detinjstva i te bicikle i tako dalje. Inače, ovaj muzej su napravili Marko, i njegov, odnosno Mira i Marko, ili Marko i Mira, bračni par, zajedno su rešili da se upropaste finansijski i, što se kaže, skočili su u bunar i taj skok i dalje traje, pošto finansijske obaveze još jeli, nisu do kraja izmirene. Ali taj muzej je nešto što mi se zaista svidjeli, što mislim da je nešto što nema baš svuda. On se nalazi ovde za vas iz Kragujevca, kad idete od Kamenog Starog, Kamenog Mosta, desno ka
ka rampi, odma u toj uličici, ne znam kako se zove ulica, tu sam išao stalno u školu, Milutin Todorović, dobro se kako se zove ulica, nije ni važno. Kako? A sad se zove Stojana Proća, pre? E, pa mora da je bio neki heroj to. Mada i Stojan Protić je heroj, ali dobro. E, tu je taj muzej i tu unutra ima svašta. I još sam video jednu stvar, video sam, mnogo ima lutaka, moram tako da kažem, pošto smo u pozorištu, ima mnogo lutaka i video sam lutku Alfa. I onda kad sam video lutku Alfa, isto mi se svidelo, jer sam svojevremeno lutku Alfa, ja imam kući jednu lutku Alfa u liku, koju sam dobio na poklon od jednog, nećete veriti, jedan Austrijanac. Oistrejh. Kako je život čudna stvar. Bila neka žena ovde, ne znam kako se beše zvala, da li Dragica, Slavica, Mira, Dragana, nije važno, neko selo između Kragovici i Batočinu uglavnom. I ona je otišla u Austriju i zavolela se sa jednim čovekom koji se zvao Robert Neumann. A taj Robert Neumann, on je otkupio licencu za Alfa za Evropu. I onda ga ona dovela jednom u Srbiju i ja sam onda radio s njim intervju. I onda on meni poklonio tog Alfa. Ali taj Robert je bio čudan čovjek. Ova njegova žena, ova naša, bila stvarno opasna, ona imala njuh. Ona ga je prevarila da uđe u biznis i to, imala njuh. On je verovali ili ne, to mi je žao što nemam, to bi bilo za muzej, ali ne za ovaj, možda za neki drugi. On je otkupio, ko zna koliko kilometara, one gvozdene zavese. To vam je žica, žičana ograda koja je bila između Austrije i Mađarske. I seko na parčiće od 20 cm i prodavao. I ljudi kupovali. Ojadio se od para, čovječe. Ali ozbiljno vam kažem, kao što su prodavali delove Berlinskog zida, to je, mislim, kako da vam kažem, to. I sad tog Alfa, recimo, možete da vidite u tom muzeju. Ali ne samo Alfa, tu imate da vidite stripove, recimo, Alan Ford, imate da vidite novine Galaksiju. Pa da vidite lutke, ove, kako se zove, neke, kad smo bili mali, pa su to ove devojčice, i tako. Ima recimo za ove koji su bili zaluđeni, ove, imaju one igrice, kako se zove, Sega Mega i tako to, ovam ima kasetofon, gramofon, kasete, ploče, čudesa. Znači, sve iz nekog našeg boljeg života. Znači, naš, moj, deo mog boljeg života, to vam je sada muzej. Sad je najlepše u muzeju. Stvarnost nije lepa. Ova stvarnost nije za muzej 80. godina. I taj muzej je nešto, i sad pazite, on radi, ima jedan deo gore i drugi deo dole je kao podrumske prostore koje su bila, sad je to sređeno, znaš kako, galerija, neverovatno. Kragujevčani znaju, ima jedna stalna postavka linijnih karikatura, onih 3D, ono, Mick Jagger, ovo, ono i to. Onda ima ovako jedna postavka karikatura, tu se rade ove, kako zove, časovi, crtanja, filmovi se prikazuju i tako dalje. I bila, recimo, izložba moje omiljene umetnice Jovane Ranđelović. Ona mi napravila onaj crtež da piše ono iz glave, ovako, što sve gore se rasvetalo. I oni su to napravili i to radi onako, što kaže, samo od sebe. I zadnje pare koje su imali, to su mi rekli, ali da ne kažem, ali ja ću ipak kažem, zadnjih 24.000 dinara sa računa su potrošili da kupe barbike iz 60. neke godine i uskoro će da bude izložba barbika tamo u njihovom muzeju. I to morate da vidite. I da platite neki dinar. I da, kako bih vam rekao, odete na sajt njihov ili na Instagram profil ili na Facebook profil 20 cola muzeji popularne kulture, bicikla popularne kulture i da idete na onaj deo donacija, da kliknete, da donirate. Kad neće niko, morate vi da podržite i da podržimo Marka i Miru, što se kaže, u njihovom skoku u bunar. Ako oni idu u bunar, idemo i mi. Dajte da aplauz za njih dvoje. Evo su. Ljudi koji su se usudili. Eto, evo ovako. Evo Mira, ovo
da ti čuvaš, jedan beđ tebi, jedan tebi, pazi da se ne ubodeš, poslije ćemo još ako bude trebalo, imamo za vas povoljne cene. Evo vam, hoće neko da se, da kaže nešto, imate ono ko na Oskaru, znaš, otac, majka, izvolite jedno ili drugo, kogod da hoće. Šta bih hteo prvo samo da se zahvalim na velikoj časti, da vam kažem, ja sam jedan od onih ljudi koji je, ono, nije baš bio prorok u svom selu uvek, tako da je, makar na kratko, super fora da i mi budemo priznati od grada. Lažem da to nije tako bilo od početka. Ljudi iz grada su nas podržavali sve vreme. Zbog njih smo ovo uradili, zbog naše dece smo ovo uradili. Tako da se iskreno nadamo da ćemo da nastavimo da trajemo. Napravili smo prvi muzej bicikala u istoriji naše zemlje, regiona, u ovom delu Evrope. I ovaj, opet smo, što se kaže, opet Kragujevac, opet prvi. Zahvalio bih se svim ljudima koji su pomogli. Postoji jedan zid kod nas u muzeju, vidjet ćete, gde su, doduše, samo jedan deo ljudi koji su nam pomogli. Još jedan čovjek koji nam pomaže. Tako da, dođite, posjetite nas, lepo je. Vratit će vas u neka lepša vremena. Što se tiče 24 barbika, ja moram da kažem zbog čega je to tako bilo. Ni 24, ja sam rekao cifru. Ne, tako 24.000, da, neki 40-ta komada. Došla nam je devojčica na izložbu i rekla je, čiko, neko, molim, ovo nije fair. Što rekao nije fair? Vi imate igračke samo za dečake. Nema za devojčice. Tako da, ovog puta najavljujem 8. marta, sve devojčice, velike i male, dođite u muzej, bit će izložba samo za vas. Eto ga, super, bravo. Hvala vam najlepše. Hvala vam, izvolite. Eto, čuli ste Marka i Miru, ja mislim da je to ovako što se kaže, lepo, imate, eto, devojčice i velike i male. Inače, i ovo je bilo sve nekako crno vama, nao, pa ga je Marko sredio, sve ovako... Čuli ste, to je te 80, to su rekao lepe godine života i sledeći ovaj kojeg ću vam predstaviti su dobar deo mog, ono što se kaže, bolji deo mog života. Ove godine, ovo iz glave, drug ide u ide na tribinu gde se nalaze crveni đavoli. Za oni koji ne znaju, crveni đavoli su navijači fudbalskog kluba Radnički, koji je prošle godine proslavio 100 godina postojanja. I sad, neko navija za ove, neko za one, ali u Kragujevcu je navijenje za Radnički, uopšte navijačka grupa Crveni đavoli, oni su 80 i, oni su pre 38 godina, odnosno 34 godine, 5, 35, a ja sam 38. Oni su 89. U martu napravili svoju kao ovo grupu Crni đavoli, a ja se u maju uvatio u kolo sa đavolom. Šalim se, ja se tad oženio. Tako da eto, slavimo zajedno sa malim razmakom, što samo njima da bude lepo. Ali priča sa đavolima za mene je, mislim, pazite, bili su navijači i pre njih. Tamo piše, recimo, negde, ne, po onim čitankama i meni su pričali stvari, recimo, 30 godina se išlo vozom na utakmice. 600 navijača, recimo, ode za Beograd. Više putovalo se po celoj staroj onoj Jugoslaviji predratnoj. E, posle su došli ovi, mada su i pre Crvenih đavola bili neki navijači. Sad ću da vam kažem, bila su dva legendarna. Jedan se zvao Žika Struja, a drugi se zvao Džune. I sad, pazite, Džane, on je posebno bio poznat po tome što je nosio trubu. I verovatno ste negde muškarci čuli na utakmicama kad neko vikne, a ako niste, onda možda ćete čuti, kad neko vikne, sine Slavosko Matajga. Znači, taj Džane, on je autor toga i bio je neki bek koji je igrao za Radnički, koji nije znao baš mnogo,
I kad ovaj krene neko desno krilo, onako opasnije, ovaj kad ne znaš što on kaže, sine slavosko mataj ga. Znači, odma ono što se kaže po kratkom postupku. Đavoli su inače čudna priča. Recimo, za vreme rata, jedna slavica iz Hercegovine, kad su ih ono terali da idu negde, njoj su rekli ideš u Kragujevac. Ona nije ni znala gde je Kragujevac. I kad je došla u Kragujevac, oni su je smestili tamo u neki izbjeglički centar, tu je bila 2-3 meseca i kaže, ja jednom šetam i prolazim pored stadiona i ulazim na severnu tribinu, kaže, tamo navijači. Ja, kaže, uđem i kako sam ih videla, pitan, koji su naši? Se razdere. Oni kažu, crveni. I ja, kaže, sednem s njima i počnem da navijam. I evo ti nje, dan danas u Kragujevcu, živi, ima sina, ima firmu, ali je dalje navijač i to onaj okoreli navijač crvenih đavola koji ne da na sebe, ne da na grad, ne da na tim, ne da na prijatelje i tako dalje. Ima tu jedan navijački kodeks i tako dalje da vas sad ne radim. Ono što sam još hteo da vam kažem za crvene đavole, to je da sam ja sa njima povezan na jedan isto tako, moglo bi se reći, čudan način, a to je da svojevremeno kad sam radio na radio ono iz glave, jednom padaju tako neki tipovi, oni bi da uđu u program da objasne nešto. Kao. A šta je bilo? Bila je neka frka, neka tuča, da li je ovo ono, i svi su navalili na đavole kao. I oni bi da demantuju to i na kraju to što su oni ispričali se ispostavilo da je tačno. Da su bili u pravu. I onda je tako krenulo i svakog ponedeljka od 8 do 9 meni su đavoli dolazili u studio, ljudi su se uključivali, komentarisali smo utakmice i to se zvalo dok anđeli spavaju đavoli kolo vode. I to je trajalo ne znam nijakoliko godina i pretvorilo se jedno veliko prijateljstvo koje recimo kulminiralo kad se meni rodila čerka, onda su oni došli i naravno pocepali mi majicu, tako da sam vodio emisiju sav pocepan, ali su ujedno doneli i minđuše za dete, i to Nike, i rekli su ovo je za bebu. Naravno, ja sam, pošto sam bio blesav, ja sam ukapirao da je to za moju stariju ćerku koja se za beba, a ne za mlađu koja se rodila i koja je bila beba. Tako da su greškom otišle minđuše na drugu stranu, ali ispravili smo to posle. Nije važno, to je uglavnom bilo to. Tako da, eto, sa njima me veže to prijateljstvo i kad god ih vidim, sad su već na tribinama neki drugi, nisu ovi koji su dolazili kod mene u studio i koji, kako se zove, su bili tada, ali i oni su i danas aktivni, sada neki drugi su malo glasniji od njih na tribinama, mlađi, tako da to traje, znate. Đavoli su inače, za one koji ne znaju, vrlo značajna grupa građana. Ako je, recimo, Marko muzejski aktivista, onda su oni, kako bih rekao, navijački aktivisti. Plus su i humanitarni aktivisti, jer su jednom, recimo, ne samo meni, nego mojoj Kevi, odnosno, tašti dali krv, ali su dali krv još 1000 puta, ko zna koliko za koliko ljudi i ko zna koliko humanitarnih stvari. Pre neku godinu je bilo kod Marabua neki dresovi, bio Pera Raković, naš drug iz Beograda, pravili smo neku humanitarnu i tako da. To ga ima mnogo. A inače su značajni, bili i jesu značajni i u političkom životu, jer svojevremeno tamo 90-ih dosta se gledalo na to koga. Đavoli su inače, imaju, kako bih vam rekao, najbolje rečima, jaku antifašističku notu. I uvek su opozicioni orijentisani bili, mada po pričanju, kad smo jednom razgovarali, moj drug Mane mi je rekao da ih niko nije u životu više zajebao nego opozicija. Ali to je tako, šta da radiš? Nisu jedini, je li tako? Mislim da još ima tu u sali koji bi mogli tako nešto da kažu. Ako ima, oglasite se, ako nema. Eto, vidiš. Zajebani mi, zajeban sam ja, zajebana ti. Tako da, u to vreme, i još jednu ekskluzivu da vam kažem, ako niste pročitali, jedno sam o tome pisao,
2000, kada je bio 5. oktobar, znate da su svi ono pevali Spasi Srbiju i ubi se, Slobodane, Slobodane, i to se drali. Da znate, istorijski podatak, da su autori tog slogana Crveni đavoli i da je to prvi put pevano u autobusu 98. kad se išlo u Beograd, na Banjicu se išlo na neku utakmicu, i to su tada prvi put pevali, posle to zaživelo u narodu i tako se dogodilo šta se dogodilo, pa su prošle godine i godine, pa ovo pa ono, i eto ti Lazeta i Maneta, mojih crvenih đavola, večeras ovde kao iz glave drugovi. Dajte jedan aplauz za njih. Evo, bratiću. Zdravo, brate. Kume, pošto si rekao da smo ti... Evo ti samo ovako. Pošto se sećaš majice, evo mi ti sad donosim u ime navijačke grupe, to jest mladih novu momaka. Majicu. Novu majicu, ali imaš tu pojačano malo da... Dobro. Da nadoknadimo sve te crnotske. Aha, dobro, pojačano, post... znači ima malo neka... Ova, nije ono što mislite, nego kalendar. Evo vam ovako po beđ, posle ću da vam... Evo vam ovo priznanje, ja vam uručujem, baš mi je čast. Eto sad, ako želite da se obratite javnosti, vi izvolite... Pa prvo bih tebi da se obratim, da ti se zahvalim na novom pozivu, jer šta smo sve prošli i vredi da na neki ovakav način to obeležimo, jer ostavili smo trag u ovom gradu jedan na koji možemo da budemo ponosni i dosta godina posle nas će se pričati o tome. Oću, Boga mi. Tvoja emisija, koja je bila, ja mislim, u to vreme najslušanija ne u gradu, nego u Srbiji, mnogo je pomogla ne samo na navijačkoj grupi, nego i mnogim ljudima u gradu, da promene svest, da promene shvatanje i da gledaju nekako normalnije sve ove stvari koje se oko njih dešavaju. Jeste, bio skoro sam se upoznao s jednim naprednjakom. I on kaže meni, ja mu kažem, Miće, on kaže, ba, znam bre, slušao sam te, ja 90. godina, slušao sam radio, preko šta si čuo, čoveče? Tako da. Da, i recimo grupa kao grupa. Cilj naše navijačke grupe pre svega je lokal patriotizam. Da. Znači, nikad nam nije bilo jasno, grešili smo, kume, grešili smo nekad, dobro. Gledali smo druge, ali nikad mi nije posle toga bilo jasno kako možeš da gledaš klub iz drugog grada, a klub iz tvojeg grada toliko ima potencijala i mogućnosti. Zašto jednostavno ne napraviš to u svom gradu? Zašto jednostavno sve tvoje drugare ne dovedeš na stadion? Što ti taj događaj ne predstavlja nešto lepo u životu? Jer samim tim, taj stadion posle nas se odveo i na mitinge, na demonstracije, na razna stanja. Da. I samo po sebi napravili smo neku priču, što ne kažu, onaj ko nas sastavi, je, to smo nas dvojica. Da. I eto, tako je sve krenulo. Tu je ostatak ekipe u sali i uvek na tribini, je li tako? Pa moramo, Kragujevac pre svega, Radnički pre svega, i tu smo svi jedni za drugi i stojimo u gard za svoj grad. Hvala vam što ste došli. Živeli prijatni. To su vam crveni đavoli. E, a sad ovo je nešto sam hteo da, to nisam uspio da zapamtim, ali sam se setio svoje vremeno i zapisao, on našao pa zapisao, da vam samo pročitam neke stihove koji su nastali 98, 99, 2000, tu negdje, tako, pre 20-ta godina. Kaže ovako, juče kao da će sutra biti, svaki dan kao preslikana kopija, možda uskoro i bude bolje kad je život bedna lutrija. 20-ta godina je prošlo od kad su nastali ovi stihovi i od kada su, što bi rekli ovi, uglazbljeni. A oni mogu i danas da se, kako se zove, otpevaju. Pevali su ih inače 2000-ih tamo, pre 20-ta godina, moji prijatelji iz grupe Lur. Lur vam znači ludak u razvoju. Ja u životu nisam čuo bolje ime za grupu. Kad bi neko dao meni i rekao mi daj u tri reči, imaš tri reči da za sebe tamo, da šta da ti napišemo ispod slike, ja bih rekao napišite ludak u razvoju. Ja sam doduše dosta učinio u tom pravcu, nadam se da sam dao nemerljiv doprinos u razvoju i to ludak u razvoju, to vam je nešto što je u stvari
kad je bila emisija iz glave, pa su onda mene stalno ovi, pošto bilo što kaže ovi iz Đavoli slušano, onda mene pitaju šta je u stvari iz glave. Ja sam onda stalno koristio, bežao u neku ironiju i pričao, iz glave vam je proklizavanje kore velikog mozga. Ma, oni me gledaju. Onda me pitaju, mislim, ali dobro, stvarno, šta je to? Ja kažem, to vam je konkludentno lapidarna paušalnost u njenom punom sjaju. Pa kao, dobro, i tako dalje. Ili poremećaj kore velikog mozga. Tako da dođe se do toga što je ludak u razvoju. Ludak u razvoju, znači, 25 godina su proslavili prošle godine. Imaju sad koliko ploče, nije bitno, 4 recimo, nek bude 4. I skoro su, i razmišljao sam skoro od njima, prošle godine kad su pravili promociju svoje ploče u Domu omladine, ja sam onda nešto gledao i svidjelo mi se što je recimo na promociji i na spotovima ima teksta. Tako da recimo uveče ako vam žena spava, primjera radi, ili negde ste, vi ne morate da slušate muziku, nego pustite ono na YouTube-u i ide vam tekst. I vi slušate pesmu u stvari, nemu i tako dalje. I oni su, što se mene tiče, napravili jednu mnogo dobru stvar za ovo vreme u kome živimo. Njihova ploča, zato mi je najviše iskrenula pažnju i zato sam hteo to da podelim sa vama i njima da dam ovaj bedž i ovo uspravi se. Oni su napravili nešto se zove Veruj, voli. I sad vi kad razmislite u kom vremenu živimo, to veruj i to voli, to je u stvari sada 2024. godine. To je poslednja linija odbrane normalnosti, po meni. Sad ja ne znam, možda se vi slažete ili ne, ali to je nešto što ti je jedino preostalo još. Da veruješ u nešto i da voliš. I ja sam to onako na tu temu razmišljao i tamo ima, u pesmi oni pevaju veruj, voli, pusti, neka boli. Znači, ne treba se plašiti i skriti slabosti i bola. Treba reći to i kaže, ne dozvoli da te strah slomi. To je strašna poruka. I ja sam to razmišljao na tu temu, a onda sam našao, dok sam ono tražio nešto po internetu kao lur vamo namo, ja nađem čoveče da je Miloš, ovaj pevač Cipi, rekao danas su te dve reči, veruj i voli, veći simbol bunta nego ikad ranije. Znači, neverovatna koincidencija, nisam znao da je on to rekao. Kaže, vera kao iskrena intimna energija koja te vuče da bude bolje, ili bar okej, a ljubav je vrsta inata ili ti borba. Neverovatno. Kako se, i kaže, inače sve je nastalo za vreme korone i tako dalje, i kaže, to veruj i voli je naš odgovor na mrak, naš snop svetlosti. Što je neverovatno koincidiralo sa mojim razmišljanjem. Plus na sve ovo, nećete mi verovati. Odem ja da operišem tumor, da grlo, 21. godine. Odem u bolnicu, oni me uspavaju, ja se probudim, živ klan, nedoklan, ovo, ono, jedno jutro, drugo jutro, jedno jutro. I sad, ovo ću vam kažem, dole u bolnicu rade momci na ulazu koje ja poznajem. I tu sad oni uđu, desi zdravo, ovaj uđe, izmakne, ovaj uđe, onaj uđe, vamo, namo, i sad ajde, sve okej. Ja jedno jutro ležim ovako, gledam u plafon, gledam one pločice, brojim gore koliko ima ploča, kad ulazi pevač grupe Lur u belom mantilu sve, Cipi. I kaže on, dobro jutro, čekam i ćeo, i gleda ono kao, znaš, ono što visi na krevetu. Ja rekao, montiraju me nešto, šta je ovo rekao, dakle, ovaj u belom mantilu, je ovo skrivena kamera. Međutim, šta se dešava? Ja rekao, nemoj da mi persiraš, koji ti djel? On kao, čekaj, tu sad leže još ljudi, svi klani i nedoklani. Međutim, ispostavi se da je Miloš tu na specijalizaciji. On je čovek doktor. Neverovatno. I sad, pazi, ti si, ono, ležeš i odjednom je to uđe ti neko tako, šta ja znam, uđe. I vi sad tako sedite tu u pozorištu i samo odjednom, pap, dva ludaka se pojave na sceni. Neverovatno. Evo su Cipi i Lune.
Hoće pevač da, da, ti ćeš da lupaš u buben dok... E, prvo ovako da vam, evo ovo, ovo uspravi se i evo dva bežića, posto da vam dam još za, šta? Sto mara, sto evra. Aha, lur, dobro, može, evo, ajde. Tu, tako, lur. Jedan aplauz. Da. Sad, znači, oficijelno sam ludak u razvoju. Ovo je isto za vas. A, dobro, dobro, to zna se, poslaci, mora malo, mora. Viš kako je kulturna ova, ovi moji nominovani i dobitnici, kulturni ljudi, svi lepo. A nije pre ko u džep, nego lepo, kao da vi mislite da je to nešto. Dobro, ovaj, otec, majka, Bog, kome hoćete se zahvaliti nešto? Pre svega, zahvalio bi se vama na ovom pozivu, zaista nam znači da budemo priznati od strane drugara, mislim da je to, da je to prava stvar u životu. Dobro večer svima vama u ime benda Ludak u razvoju. Htio bih da pozdravim naše drugari iz benda koji su večeras tu sa nama. Molim vas jedan aplauz za njih. Ništa, trudit ću se da budem kratak. Poslednjih 25 godina nekako spontano naša priča i priča iz glave su se nekako spontano preplitale. Da, zaboravio sam da kažem da ste stalno dolazili kod mene, mi sad smo premijerno emitovali, imao sam tu čast da premijerno emitujemo te pesme nove i tako. Jeste. To je uvek bilo. Valjda što smo uvek bili neka alternativa nekoj realnosti, tako da smo se nekako brzo i razumeli. Ništa, hvala još jednom, stvarno je velika privilegija i čast i drago mi je što ste nas pozvali. I još jednom veliki pozdrav svima vama, uživajte do kraja večera. Ok, hvala još jednom. Živjeli. Dobio sam, imam jedan update, što bi se reklo, dobio sam poruku koja kaže sa nama u publici sedi unuka crvenog đavola Žike Struje. A vidite vi kako je svet malo. Kaže... Moja drugarica Gordana kaže, Žika Struje je moj deda. Pozdrav od Strujčeta iz publike. Pa da. Ja sam tamo, ne znam da li ste videli, napisao, kad sam najavljivao ovo, ja sam napisao da, ovaj, kako se zove, dođite slobodno, jer ludaci u razvoju neće svirati. To sam napisao. Ali to je, naravno, opet, kako bih vam rekao, koincidencija. Primetili ste možda da su ovi bedževi crni. Oni su crni zato što ja stvarno nisam mogao da nađem drugu boju. Drugu boju. Nisam mogao da nađem drugačiju boju, ne bih da pominjem drugu boju, rahmetlije. Druga boja, rekao bih nešto moja, ali... Druga boja, muda moja, eto. Nema pojma, mislim. Jednog dana ću da vam pričam, nije važno. Ali stvarno nisam mogao da nađem drugu boju za 23. godinu nego što je ta crna boja. Jer ne postoji godina koja je teža, verovatno, za sve nas u ovoj zemlji. Pojedinačno je i za sve nas kao građane. I samo je, kao što vidite, ima jedna mala crvena, jer... Dozvoljavam svima nama malo nade i malo ovo što kaže Cipi, veruj, voli i tako dalje. To je isto koincidiralo sa mojim sledećim gostom, odnosno gošćom i sledećim drugom iz glave. I nekako se pogodilo, eto, kad sam to, da to ide jedno s drugim, a ide zato što moja sljedeća gošća je žena koja je zaista prošla nešto što niko od nas nikad verovatno ne bi trebao da prođe i ne daj Bože da prođe. Da skratim, moja sljedeća gošća je Vera Janković. Vera Janković je inače žena koju verovatno znate iz raznih vesti i televizijskih emisija. Majka stradale Nikoline, devojčice koja je prošle godine u decembru mesecu stradala na ovoj, dok je prelazila
dok je prelazila pešački prelaz, pa je preminula kasnije u januaru mesecu. I Vera i njen muž Bogoljub su ljudi koji su doživeli užas koji zaista niko od nas ne bi nikad trebalo da doživi i koji je verovatno teško i razumeti. Ali ono što je, ja sam tamo negde kad su bile oni protesti kod plaze i kod tog pešačkog prelaza, išao i jednog dana sam pozvao Veru da sednem sa njom, da se vidim sa tom ženom, želeo sam da ju upoznam. I onda smo sedeli, pričali i ja sam video neverovatnu snagu, neočekivanu snagu i energiju kod nekoga koji je sve to proživeo. I onda sam saznao da su Vera i njen suprug zajedno sa drugim roditeljima koji su među vremenu javljali pa su bili u vezi, osnovali to udruženje dece stradale u saobraćaju i ja se nadam da nisam pogrešio da se tačno tako zove, ali znate na šta mislim. Samo da vidim gde je to. Evo ga ovde. Znači, udruženje, to da kažem stvarno kako se tačno zove, naću ga negde, udruženje roditelja dece stradale u saobraćaju. Znači, iznenadila me ta energija i onda sam se pitao kako je do toga došlo i pre neko večer kad sam pravio neku najavu, onda sam video da možda je to neka čudna hemija njihovih imena, jer ona se zove Vera, a on se zove Bogoljub. I onda možda u tome se nađe neka snaga za to što su oni uradili. Svako od nas, da mu se to desi, bi potonuo. A Vera i njen suprug i njihovi prijatelji koji su proživjeli taj užas i žive taj užas, nažalost, i dalje, su smogli snage da počnu da rade na promeni tih bezbednosti saobraćaja, kažem. Sad ovo vama verovatno zvuči, niko od nas o tome ne razmišlja. Jer niko ne razmišlja o zlu dok mu se ne dogodi. Niko. 1000 puta ste prešli pešački prelaz, nikad vam nije palo na pamet da ćete da poginete. A svako od nas je ili žrtva ili ubica. Potencijalni. Svi imamo automobil i svi smo pešaci. Znači i u jednoj i u drugoj smo ulozi. I o tome ne mislimo uopšte dok nam se to ne dogodi. Kad sam se upoznao s Verom, bila je tada akcija da se potpisuje neka peticija. I ja sam otišao to naravno da potpišem i kad sam otišao da potpišem, video sam da je tada u to vreme bilo nekih 10-15 hiljada ljudi. Ja sam pomislio, neverovatno, mislim, ne mogu da verujem da je ovako malo ljudi potpisalo. I onda, pa onda mi je palo na pamet, možda ljudi ne znaju, možda nisu videli. Međutim, to je bilo svuda, u svim novinama. Novine vole, znate kako to su lešinareni, vole takve vesti, mislim, to je strašno. Ali da, bilo po svim novinama, bilo po društvenim mrežama. A onda ti shvatiš da su ljudi takvi i da oni, po recimo tim podacima, godišnje u Srbiji pogine oko 150 i bude povređeno 2900 pešaka. Svaki drugi dan jedan pešak pogine i svakog dana bude povređeno 8 pešaka. Svako treće dete koje je smrtno stradalo u saobraćajnim nezgodama je bilo pešak. Mi o tome ne razmišljamo. Mi o tome ne razmišljamo ni kad vidimo peticiju i kad pročitamo šta. Zašto? Zato što smo u međuvremenu otupaveli. Postali smo panjevi. I ja se nadam samo da to nije namerno, nego da su ljudi slučajno sasečeni, onako, i da su slučajno neki postali neosetljivi kao panjevi, balvani, onako, isečeni i bačeni, da nisu svi takvi, da ima ljudi koji su za podršku, koji su za da pomognu, da podrže, da se nađu, da poguraju, da pridrže, ali vi vidite da je malo ljudi potpisalo i vi vidite da je većina u ovoj zemlji pristala na to da nam recimo svakog dana pogine toliko i toliko. Većina u ovoj zemlji je pristala na to da odu na posao i da se udave u lepku recimo.
Većina je pristala na to da ode i da zviždi i urla na oca, sin, na oca čiji je sin poginuo u ovoj fabrici, u Lučanima. Većina je za to da gleda tuđu muku i da uživa u tuđoj muci. A da sebe izvuči, da kaže samo nemoj mene. Ja nisam tu, ja ne znam ja to, nisam ja odavde, nije to moje i tako dalje. I ja zaista, kao što kažu ovi što su pevali ovo veruj i tako dalje, ja se zaista nadam da takvih ljudi, da nije namerno i da ih je, da će ih to povratiti u jednom trenutku i da će jednom da shvate da sutra to može da se desi njima, da sutra neko zlo može da pokuca i na vaša vrata. Ne mislim sad samo na saobraćajne nesreće. Mislim uopšte. Vrlo dobro znate na šta mislim. Da ne znate, ne biste ni došli ovde večeras. Ali ja o tome ne želim da pričam večeras, jer hoću večeras da vam pričam o dobrim ljudima, o dobrim stvarima, a ne o onome zbog čega je malo dobrih ljudi i zbog čega je malo dobrih, malo, samo 7 imam za ovu godinu. Mogu sam još 1 ili 2. A da je sreće, bilo bi 70. Najbolje iz Kragujevca i šire. Ali nije. I zato to malo što imamo dobro treba da čuvamo, da pazimo i da podržimo. I ja sam zato i seo prvi i drugi put i posle ko zna koliko puta sa Verom i rekao sam joj kad god nešto je pozovi da je se nađe. Ja znam da ne mogu da je vratim ono što je izgubila. Niti bilo ko, niti reči utehe, ništa. Mislim, možda ne znači, ali na kraju dana, na kraju, ono, kad se sve sabere i znači, brate mir, na kraju krajeva moje je da kažem i da podržim, a nadajući se da će to da pomogu. Nadam se da i vi tako mislite. U stvari, ne da se nadam, nego znam, jer da ne mislite tako, ne biste ni došli ovde. Molim vas da pozdravite Veru Janković, ona je ovde sa vama u publici. Ona je jedna od vas. Da pozdravite. Ona je majka. Ona je majka i tuge, ali i majka hrabrosti. Evo, Vera, izvoli ovo. I evo, jedan beč za tebe i za Boga. E sad ovako. E sad nešto da ti kaže. Sad me poslušaj. Ovde imam jedno srce, jednu, kako se zove, kuticu, koju mi je dala moja drugarica Bilja, koju sam zamolio da ti da, odnosno da ti napravi jedan njen ansambl, kako se to kaže, odnosno cvet, i ovo je takozvani mesečevi cvet, ili ti nekoga zove mesečevi cvet, neko ženska različita. Pazi, ovi cvetovi i ovaj list, kada ga ne zalivaš, nemoj da plaćaš sreću, nemoj, dosta si plakao. Ovi listovi, kada ih ne zalivaš, oni padnu. A čim im ovde daš malo vode, oni hop, skoče, kao ti. I to je, ono nosi zdravlje, da znaš, a ovo srce je da u njih staviš te bedževe i da ih čuvaš i to ti je poklon od nas i od Bilje i to ćeš da nosiš sa sobom, Vera. I eto, to je to. Čekaj da ti dam ovo, ako nešto hoćeš da kažeš, izvoli. Teško mi je što sam večeras ovde. Znam. Ali mi je lično, drago da si ovde. Nemoj da pričaš. I htela bih lično, Mićo, da ti se zahvalim, jer prošle godinu dana i ti dalje pričaš o ovoj teškoj temi. Teška tema koju ljudi izbegavaju ili im je teško tome da slušaju. Ali nismo svi panjevi. Nismo svi panjevi, ja bih se zahvalila. Dragani, tebi, zahvala bi se i svim Kragujevčanima, poznatim i nepoznatima koji su nam pružili podršku i poruke i podršku prijateljima, značilo nam je. Značilo nam je i nadam se da ova naša borba da će vremenom da se završi na trenutnim žrtvama
a da se nekako osvestimo svi i da pričamo samo o Nikolini, o Mariji iz Kragujevca i da više ne pominjemo decu iz Kragujevca u tom kontekstu. Biće. Hvala ti mnogo. Evo samo da ti pomognem da siđeš, uzmi ovo. Ovako. Ti pomognem da siđeš ovde, pošto je stepnice malo. Daj ti još jedan aplauz za Veru. Hvala ti, Vera. Opa. Nije ništa strašno. Dobro. Dobro. Jeste, što kaže Vera, teško, ali ne možemo da bežimo od toga, jer to je život. Takav je život. I pogotovo meni, recimo, u zadnjih nekoliko godina, odnosno od 21. godine, ja sam se 21. godine preselio sa Bubnja u Erdogliju. I to... I mogu da vam kažem da je to na nagovor moje supruge, koja je inače iz Erdoglije, erdoglijsko dete, i da sam ja sve vremeno i kad smo se zabavljali morao da prođem vrlo oštar test žirija iz Erdoglije, da li sam podoban ili ne i tako dalje. I na kraju, eto mene, hop, u zgradi čija terasa gleda na terasu gde je Dragana odrasla. Znači, a moja zgrada je sada tri zgrade od, kako se zove, Šumarica. Ja sam na 200 metara od Nade Naumović. Eto, ja svakog dana, barem tri puta, barem jednom da kažem, ali najviše tri puta, prođem tuda i razmišljam o tome. Znači, meni je ta, kako se zove, memorialni taj park, smrt nešto što mi je tu na svakog dana. Ja o tome mislim. Morate o tome da mislite ako tu šetate. Šumarice su inače vrlo, kako da vam kažem, najbolje rečima, jedan vrlo čudan fenomen. To je, jednom sam o tome pisao, pa sam napisao da je to mesto gde se sastaju smrt i život. Svakog 21. oktobra, kada se tu napravi onaj veliki školski čas, kada se odaje pošta stradalima, streljanima, jer tu ima ne znam koliko masovnih grobnica, to je, znači, to su masovne grobnice, tu su mnogo ljudi mrtvi, da je jedan pemno. I tada tog dana je onako malo tužno mi tako, a sutra dan već, ili posle nekoliko sati, vi tu imate decu koja trče, to je život, kučići koji trče vamo, onamo, baca se lopta, život, znači, se sudara sa tim i to je u stvari, to vam je život, život i smrt, jedno pored drugog. I onda ove godine sam doživeo opet jednu, da kažem, slučajnost. Ja sam jednom 86. godine, 1986. godine, pisao za novine o velikom školskom času. Tada je veliki školski čas imao poemu Večno šume Šumarice. I tu poemu je, kako se zove, napisao sarajevski pesnik Velimir Milošević. Ja sam 86. godine, kao mlad novinar, tako, već bilo peta, šesta godina rada, slušao tu poemu i tad sam napisao da... Opet čujem kanonadu, pa je 186, sam napisao, da opet čujem kanonadu reči, nebo, cveće, humke, đačke kape, sunce, pucajte rođeni moji zvezde, jad, vreme, krv crvena. I razmišljao sam tad kako čovek posle nekih poema koje je napisao, recimo Desanka, Maksimović ili drugi, i nema šta mnogo da kaže, ali da su nam 86. takva poezija najpotrebnija u ovom vremenu, kada čak i u svojoj generaciji vidim Srbe koji su više Srbi nego što stvarno jesu Srbi i Hrvate koji su više Hrvati, Albance koji su više, kad su svi nekako više nego što zaista jesu. I posle sam se setio da je to bilo te godine
kada je bio veliki šužak, kada su bili Dado Topić, Bisera Veletanlić, bio je neki veliki orkestar i tako da, znači, cela zemlja, Kale Gligorijević je režirao to, a prošle godine sam gledao veliki školski čas gde je bila poema Šum Šumarica, koju je uradio Darko Cvjetić. I onda, kao i svaki čovjek koji živi u Kragovicu tog, ili svi ljudi, tog dana uključiš TV da gledaš prenos ili odeš. Ja sam naravno otišao, a posle sam, i kad odeš tamo, nešto se čuje, ne čuje, razlog svakog noga, a posle sam se vratio i slušao i odjednom one reči polako, polako, polako počnu da te buf, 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 da sam ja posle toga pozvao ovoga Marka Misiraču koji je to režirao, pitao ga je li imaš slučajno tu poemu, on mi je poslao, ja sam to pročitao i šokirao se. Poema je napisana kao ne znam koliko, 20 monologa raznih, uglavnom žrtava. Ja neću to da vam čitam, mislim, ima strašnih stvari koji vas podsjećaju da ono što morate da imate u sebi, to je ta kultura sećanja, da morate da se sećate tih ljudi koji su na tom velikom školskom času govorili, glumci su govorili njihove monologe, streljanog, onda ono koji je ubijao i tako dalje, ili ono koji je streljan, on kaže, kako gleda u ono ko će da ga strelja i kaže, on koji će pucati, tek pred pucanje opet me pogleda i ti vidiš kako se smrt sada u njemu kezi. I još kaže, kako se tebe prepunivši, već u njega naselila, a on ne vidi zauzet sekundom koja navire. Njemu krv žuri u glavu, a meni iz glave. Znači, genijalno je napisao. I ta kultura, i to je sad čovek koji je iz Prijedora, pa sam onda video da je on dete jasenovačkog deteta. Neverovatno. Da je čovek pisao sjajne stvari, da je živeo u Prijedoru u vrlo loše vreme, kad je bio rat, znate da su tamo bili ovi, kako se zove, beli, oni, kako zove ono što se nosi oko ruke, bele trake, i to se obeležava i dan danas. I Darko je napisao tu poemu koja mene bukvalno šokirala i koja me je, onako što se kaže, oduvala kao dva i dva. I koja je, mislim, ne znam kako da vam kažem. To preporučujem vam da to nađete i da pročitate. To je ujedno, ne samo, sad uvek sam imao to problem koja je to kategorija. Da li to književno? To bi recimo mogo, kao što je Lur ili Marko, muzejski aktivista, tako je Lur, ovi su navijački aktivisti, ovi su rock'n'roll aktivisti, Darko je aktivista nekog kulture sećanja ili tako, ne znam kako bi to nazvao. Znači, nešto što sve te ljude povezuje. Darko nije ovde večeras sa nama i ja ću tu njegovu, mada smo se mi čuli, ja sam mogao tu nagradu nekome koje je tamo učestvovao u programu ili režiseru ili glumcima, ali nisam hteo, jer sam hteo da sačuvam to kao zalog da se jednom vidim sa njim i porazgovaram, ali to ne znači da ne treba da pustite jedan aplauz, odnosno da date za Darka. Onom, nadam se kad bude gledao ovo da će mu biti drago, ali eto, ostavim vam dužan jedan razgovor sa Darkom, snimit ćemo ga prvom sljedećom prilikom. Još nešto je bilo kad je bio veliki školski čas, verovatno se sećate, tada bio je problem oko početka velikog školskog časa, ne znam da li se sećate toga, veliki školski čas decenijama počinje uvek u isto vreme. A ovog puta su se neki dosetili da povuku pola sata ranije. Naravno, odmah je krenula priča da je to zbog toga što jedan uvaženi gost ima druge obaveze u jednom drugom gradu i tako dalje. Međutim, šta se onda dogodilo?
Dogodilo se da su se odjednom oni ljudi kojih nema kad treba da se potpiše neka peticija, tako je, odjednom pojavili na društvenim mrežama i počeli da sevaju vatru i munje i gromove. Nemoj nekom slučajno da je palo na pamet da pomeri, nema šanse, mi dolazimo u 11, nema šanse, dođemo u pola 11, nemoj da bojkotujemo sve. To je toliko odjednom bilo tog jednog građanske pobune aktivizma, da su ovi sa vlasti opod jednom to povukli i naravno u duhu svog neznanja rekli, mi uopšte nam nije jasno ko je pomerao početak, ko je rekao da se pomera, zaboravivši da već imaju odštampani oni programi na kojima piše da je pomereno. A se pravi rekao, nismo, ja ne znam ko je to. I tako da. I tu smo videli taj građanski aktivizam, to nešto zaista, ja recimo nisam znao kome taj beč za građansku hrabrost da dam u Kragujevcu, ali kome sretne na ulici pa hoće beč, neka kaže, ja ću da mu dam. Ne mora da mi da print screen sa Facebooka ili sa Twittera, ali verujem na reč. Taj građanski aktivizam i opšti aktivizam je nešto što je vrlo bitno i što ja smatram da je na neki način putokaz, iako sam ja mator čovjek, ja to sigurno meni neće trebati, ali mlađima treba, jer što reče Mane, najviše su podržavali opoziciju, oni su ih najviše zezali, sad ovde su svi bili i vlast i opozicija, tako da je, ali treba se samo organizovati. I taj građanski aktivizam je prava stvar. Ja sam to recimo primetio kod mojih, kod mojih drugova iz glave, Marije i Bojane. One su recimo iz nužde, što bi se reklo, pre, ne znam koliko sad godina, nije važno, reći vam 5-6 godina, 7, nije važno, osnovali udruženje Respublika. I Bojana, oni su pre toga radili na televiziji Kragujevac, Bojana je imala tu nesreću da joj ja, odnosno da joj Trnda, Raus i ja budemo zadnji gosti u emisiji, tako da smo joj povukli nogu, posle toga je njena emisija bila ugašena, a posle toga više RTK je, barem što se njih tiče i mene i svih normalnih ljudi, zauvek ostao u prošlosti i ne postoji, ali mada čujem da postoji. Bojana i Marija su se tako iz nužde uzdigle i napravile to udruženje i onda sam ja na neki čudan način stupio u kontakt sa njima. Ja sam celog života sam nešto, nikad nisam bio deo neke ekipe, tako. Nikad nisam doživeo neki kolektiv kao nešto. Vrlo malo sam to osetio dok je bila ta druga Bojana. Vrlo malo, ali ne nikada 100%, zaista. A onda, zadnjih nekoliko godina sam sarađivao sa Marijom i sa Bojanom, najviše zato što su se one trudile i radile i gurale oko stvari koje su i mene nervirali, za koje sam smatrao da su bitne, a to je pre svega recimo bilo njihovo angažovanje na uvođenju, odnosno teranju vlasti u Kragujevcu da ispune svoju zakonsku obavezu, kao što je recimo obaveza raspisivanja konkursa za sufinansiranje medija. Kragujevac je inače bio jedini grad u Srbiji koji to nije radio godinama i ja sam stalno se zezao na radio oko toga, ali jedno je zezati se, i to hoću da vam kažem, jedno je zajebavati se, jedno je pričati i pisati, a drugo je uraditi nešto kao što su njih dve uradile. Znači, niko od nas neće da ode da sluša javnu prezentaciju, raspravu o, ne znam, predlogu toga i toga, što je uvek u neko zlo doba, u nevreme, nego će da sedne na Facebooku, jeste videli, sad će da nam ruše ovo ono. A o tome se pisalo pre 20 dana, se pričalo tamo gde je trebalo da se priča. E, one su, znači, uporni, oni idu tamo gde ovi hoće da sakriju to. I bune se, i traže odgovornost, traže uvid, javni uvid u, ne znam, plan ovog onog, traže ovo, traže te konkurse.
I ja sto pričao na radiju i zelio se, a ne, one su tražile, da bi njihovi argumenti, kao što je bio argument, ne možemo da raspišemo konkurs, nemamo pare. Nije tačno, bato. Ti možeš da raspišeš konkurs i bez para. Znači, raspišeš konkurs, dodeliš pare, a onda kažeš, pare ćete dobiti kad budemo imali. Tako si ispunio svoju zakonsku obavezu, a pare nisi podelio. A pošto su mamlazi pa ni to nisu znali, oni su onda kršili zakon, zbog čega se u normalnoj zemlji ide na ro-ro-ro, robiju, brate mili. Ali, kakva zemlja, tako i to, uglavnom njih dve su to izgurale i počele da ide to finansiranje. Nisu se na tome završili, napravili su to kao neki, napravili su to medijsko sklonište, gde je odjednom postalo značajno šta neki novinari kažu, kojih je sve manje i manje, nažalost, u Kragujevcu, ali su ujedno uradili i to da su počeli da neguju mlade novinare. Ne samo oni, nego još neke redakcije, u stvari ne neke, nego ću vam reći odmah, imate samo, i to je recimo isto strašno, to sam danas mi palo na pamet, recimo, ja sam najavljivao ovo što će da bude ovde večeras preko društvenih mreža. Samo me je radio Zlatousti, crkveni radio, pozvao da me uključi u program, da o tome ispričam nešto. Hvala dragom Bogu. Znači, samo radio Zlatousti, iako ima još radija u gradu. I portal Glas Šumadije i naravno ova Facebook strana dešavanja u našem gradu. To smo bili u kontaktu. A ovo drugo nema. A tu u ovim redakcijama ima mladih, novih snaga koje će nešto će da bude od njih, verovatno, ako budu slušale ove malo starije, pogotovo Mariju i Bojanu koje na tome rade. I još nešto što je bitno za njih, to je da su ove godine prvi put, kao udruženje građana, učestvovali u kontroli izbora. U saradnji sa CRTom, oni su pokrivali 100 i ne znam koliko tih biračkih mesta, sva biračka mesta, imali su svoje posmatrače, se tako zove, posmatrači, kontrolori, kako? Posmatrači. Eto, čuli ste Bojanu i Mariju, možete ih pozdraviti, oni će da dođe ovde, pa će da... I o tome možete pročitati na njihovom sajtu, Respublika, šta je bilo na tim izborima, ako ne znate šta je bilo na tim izborima. Evo, pozdravite Bojanu i Mariju. Ćao. Evo ovom i evo bedževim. I uz to imam za vas još nešto. To sam zamolio moju Bilju. Blo, imate blo vrt na onim ružem. Da vam da jedno ovako. Ovo je za parice. Blagostanje, da cvetate, da imate... da ono bude, što se kaže, koliko varnica, toliko parica. Eto, sad ću ja da vam dam mikrofon, pa vi možete da se obratite svekolikoj javnosti. Evo, ja ću pozdrav svima. Najpre da zahvalim Mićo što smo drugovi, drugarice. Može i sestra da bude brat. Može i carica. Tako isto. Je. Hvala svim Kragujevčanima i Kragujevčankama, hvala svim ovim ljudima koji su pre nas bili ovde, zbog kojih je Kragujevac sjajan grad. Hvala tebi što si nas ovako lepo izreklamirao, doduše predstavio nisi nas kao neke smaračice što idu na javne rasprave. Dobro, ako ste vi tako doživjeli, publika nije. Da, mi više volimo da budemo aktivistkinje, da organizujemo akcije, proteste. Nisam rekao. One su aktivistkinje, evo sad ću da kažem. Da idemo na javne rasprave i da ovima, ali dobro, važno je da idemo na javne rasprave, važno je da svi zajedno mi nekako verujemo da svi mi, koliko nas ima u ovom gradu, sigurno možemo da uradimo nešto, da taj grad bude bolji, svako od nas zavisno od svojih znanja, ideja, motiva, tako da je to naš negde cilj da pokrenemo i druge, da nam se priključe, da se možda sami nekako organizuju, možda u neke neformalne grupe i da svi zajedno radimo na tome da Kragujevac bude jedan sjajan grad, jer on ima sve preduslove za to i nadamo se da ćemo imati medije koji će pomoći građanima da budu dobro informisani i koji će pomoći da se grad na pravi način razvija, te u tom smislu pozivamo mlade ljude koji su na početku novinarske karijere ili bi voleli da budu novinari, da nas kontaktiraju, da nam se jave, da se pridruže ovoj našoj ekipi gde mogu da uče od iskusnih
profesionalaca. Pa, možda, nešto i mogu da... Tako je, i da onda iskoristimo to dok još imamo ove iskusne ljude, da ovi mladi mogu od njih nešto konkretno da nauče. Parici si evo dao, bit će i parica, tako da svi preduslovi su tu. Dobro. Hvala. Hvala, Bojana. Eto vidite, hvala vam. Bolje da sam dao njima da ispričaju šta treba se ispriča nego ja što sam pričao, ali nema veze. Ali dobro, rekao sam, ja mislim da sam rekao da su aktivistkinje. Možda nisam rekao aktivistkinje, nego aktivisti civilnog sektora. Ali dobro, malo ne bi dalje da se utapam. Nego da, kako se zove, da privodimo kraju. Ove godine, kao što ste primetili, možda piše ne najbolje iz Kragujevca, nego piše najbolje iz Kragujevca, a i šire. I osim Bedževa imamo i ovo. I to a i šire je neki moja namera da ovo najbolje iz Kragujevca i to te dobre ljude malo proširimo, jer nisu samo u Kragujevcu. A na kraju možda je to iz toga što ih ima, možda i malo, ali nikad ne znaš. Ima ih dosta, nego ne znam ja baš za sve. Ovo je ono što ja znam. I da vam kažem još jednu stvar, nagrade nisam ja dodeljivao sam. Princip nagrađivanja, odnosno dodele priznanja, je takav da u odlučivanju o tome učestvuju ljudi koji su prethodnih godina dobili ova priznanja. Tako da sam ja ove godine o nominovanima obavestio ove koji su bili prethodnih godina i uz njihovu saglasnost ljudima uručivao, evo, ove godine, i ovi koji su ove godine dobili, oni će sledeće godine biti žiri. Znači, malo ćemo da proširimo, Darko je iz Prijedora, i zato je to Kragujevac, a i šire, i kad se sve to zavrti u krug, i onda napravite taj krug, Darko je iz Prijedora, a moji večerašnji isto gosti, koji će dobiti nagradu iz glave drug, su iz Kraljeva. I njih verovatno znate, oni su lokalni front i tu je par ljudi koji su onako meni dragi i van tog lokalnog fronta to je čudna priča do koje je došlo šta ja znam, radili smo ovde u pozorištu operetsko-kabaretski oratorijum i samo jedne večeri eto ti publike iz Kraljeva. U stvari jedan od njih je tamo radi u pozorištu, znao se sa Trndom vamte onamte, eto ti njih dođeše upozna smo se, poče prijateljstvo i održalo se do dan danas. Koincidiralo je što sam ja, recimo, 2000, pa ima, ko je sad, 24, ima znači jedno 10, 15, i više od godina, 10 godina, napravio jednu fotografiju sa svojom čerkom ili savetom, stao iza nje i slikao me Raus i tu je pisalo porodični front. Godinama kasnije ja sam upoznao te ljude iz lokalnog fronta i video da su oni u stvari, jesu lokalni front, a da su na neki način u stvari i porodični front. Jer to je jedna velika porodica. I to su ljudi, kao što sam vam pričao za Bojanu i Mariju, da je to jedan put organizovanja, to sam video i kod njih kad sam bio u Kraljevu, da je to jedan od oblika koji možda daje neku nadu i neki spas da nešto može da se promeni. Zato što i kod njih, a i kod ovih drugih ljudi koji ste videli večeras ovde, prevlađuje ono da niko neće da vam pomogne ako ne pomognete sami sebi. Znači, ne možeš samo da sediš i da kukaš pomozi mi. Znaš, daj Bože, a ovaj Bog kaže uplati tiket pa ćeš da dobiješ. Znači, moraš sebi da pomogneš da bi ti drugi pomogli. I to ste videli i kod drugih ljudi. Recimo i kod Vere i njenog supruga koji su prvo sebi pomogli, pa drugima, pa onda drugi njima, i kod Marije i Bojane, i kod navijača, i kod muzeja, i kod svega. I kod rokera koji ne bi uspeli bez drugih i tako dalje. Tako vam je i lokalni front jedna velika porodica, prijateljstvo i podrška koja je važna i to je neki pelcer koji možda može da bude dobar za celu ovu zemlju i za izlazak iz ovog mraka u kome se nalazimo. To je jedna mala, što bi se reklo, Gana je jedna, to priča, jedna mala vatrica. Znate, plamičak. Ali kad imate mnogo takvih plamičaka i mnogo tih vatrica, onda to može da bude jedan dosta lep požar u kome vrlo lepo može da izgori
ona strnjika i ono, onaj, kako se zove ono, korov, jeste, korov, nekako da se setim te reči. I ovde jednom, kad smo ovde još, isto šta me još spojilo sa njima, oni su pre godinu ili godinu dve radili onu akciju Budi front, kontrolu izbora, a mi smo pre nekoliko godina ovde, dok smo radili predsjednički oratorijum, pevali ono na Vratiće se rode, morate se buditi. E, kad bi znali vi, morate se buditi, i tako da. A onda sam kod njih video slogan Mora borba. I sad kad bi radili predstavu o predsjednički oratorijum, ta bi pesma išla tužno, nigde smeha, sve je tužno, tužno mi je sve, jer u moje zemlji već odavno beznadežno je. E, kad bi znali vi, morate se boriti, tako bi pevali i dobili bi strašan aplauz, verovatno. Ali, na svu sreću ne pevamo, nego samo pričamo, i to pričamo iz glave, o dobrim ljudima. I ja vas molim da pozdravite sad, ne znam ko će da dođe ovde. Kakvi su, možda će svi, a možda će i jedan. To je Peđa Voštinić. On je moj drug iz glave i njemu on će da dobije bedž, a da ću mu posle i za ostatak. Oni su došli ovde, da ih pozdravite, čitav jedan red, evo su. Nisu bili lenji, došli su iz Kraljeva i to su prijatelji. I to vam je podrška. Eto, koliko ima do Kraljeva? 60-ak. Eto, 60 km dođete da nekog podržite i to je mnogo lepo. Eto, Peđa, hvala ti i čast mi je da vam dajem to, kako bih rekao, priznanje. Učinio si nama veliku čast i baš sam razmišljao da li će ceo treći red sada izađe, a onda sam razmišljao, nije tu Slavković, nije tu Mare, nije tu Dule, nije tu mnogo ljudi koji su u stvari zaslužili više nego ja. I stalno, kaže Peđa iz lokalnog fronta, ali stalno se nekako poistovećuje i identifikuje sa mnom. A u stvari nisam ja stvarno stvorio front, nego je stvorio on mene. I časna reč vam kažem, ja ne bih postojao da nije ovih ljudi iz ovog trećeg reda i svih onih koji su ostali tamo. Pa da. Dobro? Da. I ima jedna rečenica u Prokletoj avli, kada Ivo Andrić opisuje prve susrete onih zatvorenika i onda kaže, sa ljudima sa kojima kasnije postaneš blizak, prvih kontakata se uopšte ne sjećaš. Da. Ja se ne sjećam kad sam tebe upoznao, nemam pojma zapravo ni šta nas je spojilo. Čak se, ali obavezuje me ovo odsustvo boje da budem nešto ozbiljniji i verino prisustvo. Pa se neću stvarno truditi da budem više duhovit. Hoću samo da kažem da kada sam prvi put čuo za taj slogan iz glave, mislio sam da je to jedna specifična sposobnost da budeš pametan, da se iz glave obratiš onako direktno, a da to zvuči smisleno, dobro artikulisano i korisno. A onda sam shvatio da u stvari to što ti radiš nije iz glave. I zato sam ti mnogo zahvalan. Stvarno nije iz glave. Hvala i tebi. E, pozdravite Peđu i ja sad zamolio bih, Peđa ostane za čas, zamolio bih sve koji su dobili priznanja da dođu, i Mariju, i Veru, i Bojanu, Marka, a evo su oni tamo, dođite ovde svi, gde su đavoli, evo je Vera, čekaj Veri da pomognemo, da plaćemo gips posle. Evo tu stani. Ko još fali? Fale đavoli, Lur. Gde su đavoli? Evo ka Marko. Ovde svi dođite da vas ljudi pozdrave, da se slikamo. Dođite slobodno ovde malo na sredinu. I sad ovako kad vidim ovo, ajte, stanite. Stanite svi lepo da se slikamo. I sad mi je palo na pamet, sad ovako kad vidim ovo, kad se slikamo, pošto Marko kad je otvarao muzej, jedino što je zaboravio, to je da stavi potpise ispod ovih eksponata. I mi se sad slikamo, ja se nadam da ćemo jednog dana da budemo u nekom muzeju i možda bi bilo lepo da ispod toga, ispod naše slike piše, oni su se borili.
Oni su se borili. Hvala vam. Ćao. Hvala.